Mladi crnoki princ divnih uvojaka zajedno sa svojom sestrom odgaja je na kraljevskom dvoru. Nije mogo, aj ponovo. Opet ubojici. Ajde, evo biću normalna. Ne mogu. Čim dođem do uvojaka, meni nije dobro. Pa vidi, divnih uvojaka. Majke mi. Ajde. Ajde. Aleksandar Makedonski rođen je pa... Ne mogu džaba, ne mogu.